Pa žene. Karađorđe, to pola, da. Ajde. Banju se primali tako gol. A pa to nije ona branila? Pa znam da nije. Mada je ovo malo, znaš, ovo je visoka lopta bila, pa nije... Nisi za snimak danas. Nije me zvao niko. Nisi, kaže, ne, nisi za snimak. Alio. Sure.